Da ti poželim uspešan debi u ekipi Radničkog, da ti poželim da Radnički nastavi onako kako je igrao prošle jeseni i da u ovoj prvoj utakmici protiv Jagodine, koja je očigledno jača nego što je bila, osvojimo bodove. Prvo da se zahvalim, želje. Prvo da se zahvalim na lepim željama. Ja se nadam da će fudbalski klub Radnički Pirot nastaviti isto kako je i završio polusezonu. Tako da ne sumnjam u nova tri boda u nedelju ovde u Pirotu protiv Jagodine. Radnički od prvog dneva prvenstva imao dobru igru. Marijan upravo malo prikaže da je pokušao, mada imao manje vremena, da napravi tu igru istu. Ožegovića nema, ali kaže tu je Čordašić, nema Jovanovića, tu je Bućković. Jeste se već uklopili, jeste upoznali, da tako kažem, tu našu prepoznatljivu igru? Ja bi smeo da se usudim i kažem da je možda Radnički verovatno najlepši fudbal igrao u jesenjem delu i mislim da smo se uklopili, da će to, ako ne isto kao što je bilo, da će biti još bolje u najmanju ruku. Jagodina se pojačala, mi smo tamo izgubili pred sam kraj. Jagodina se pojačala, njima gori pod nogama, mi startujemo ovde pred svojim navijačima, tako da nekako je normalno biti optimista. Pa ja mislim da mi kući ne bi uopšte trebali da gledamo sa kim igramo, koji su protivnici, da damo maksimum svoj i svaku utakmicu da igramo onako kako se dogovorimo i mislim da neće biti problema kogod bude bio protivnik. Neka je sa srećom Radničkom i neka je sa srećom tvoj debi u prvenstvu. Hvala puno.